Dobar dan. Dobrodošli u druženje sa atletama Beosporta, gde ćemo pokušati da predstavimo naše prijatelje prvenstveno sa kojima radimo već duže vremena i koji u principu i testiraju, isprobavaju i pomažu i nama da odaberemo najbolje proizvode koje ćemo plasirati na tržište. Danas i u narednih par priloga sa nama je Jovica Spajić. Ne znam da li uopšte treba da predstavljamo jednog od najtrofejnijih atleta ultratrčanja, čoveka koji je pripadnik specijalne antiterorističke jedinice MUP-a Srbije i ponosni otac od skora, tako da nadam se da ga svi poznajemo i svi ga znamo. Hvala vam puno na pozivu, velika je čast i zadovoljstvo biti Vanja pre svega danas tu sa tobom, podeliti svoje neka iskustva. I da, mislim da je ovo sjajan vid edukacije i da kroz ovu platformu ljudima koji se bave sličnim outdoor aktivnostima, kao što se bavim ja, da li je to planinsko trčanje, ultratrail trčanje, skyrunning, obično pešačenje, alpinistika, visokogorstvo, ponudimo neke konkretne odgovore koje će to možda biti njima smernice ka nekim njihovim htenjima, ambicijama, rezultatima, ciljevima, projektima. Da, kad smo kod rezultata, ciljeva i projekata, prošle godine je stvarno bila izuzetno uspešna za tebe. Ajde, reci nam, molim te, gde i šta si sve pobedio? Jeste, prošla godina je zaista bila ispunjena globalnim projektima. Negde sam shvatio u poslednjih nekoliko godina da naprosto imam vremena da uradim dva velika globalna projekta koja će da izvuku ono najbolje iz mene. Kad kažem najbolje, mislim na svu tu kreativnost, posvećenost, edukaciju, dodatne spoznaje i da ću moći da iskoristim pun svoj potencijal. Potencijal ne samo genetski inženjering, ne samo kroz svoje treninge, nego kroz svo to iskustvo koje sam stekao kroz ovih 10 godina koliko se bavim ovim sportom, kroz rad u specijalnoj terorističkoj jedinici, čiji sam ponosni pripadnik već 14 punih godina. I zato sam prošle godine tako se pogodilo da izaberem dva dijametralno različita projekta. Prvi je bio ta epska trka na Aljasci i Iditarod Trail Invitational, 350 milja, 350 plus milja se na kraju ispostavilo, da u najizazovnijim predelima divljine Aljaske, gde je zaista bila jedna spektakularna, jedna legendarna priča. Kao dečak sam sanjario često sam spominjao kroz sva ta dela Jack Londona, da ću ja jednog dana otići i otisnuti se u daljine i širine Aljaske. Gospod Bog mi je podario tu mogućnost i otišao sam tamo i to je bilo zaista impresivno u svakom smislu. Trka izuzetno teška, kompleksna, zahtevna, kako logistički, tako fizički, emotivno, emocionalno. Dubinska trka dosta, uspeo sam uspešno da je završim posle 7 dana jer su uslovi bili zaista teški. Pobedio sam, što je opet ne samo stvar rezultata, nego samo potvrda ljudske volje, ljudskih mogućnosti i one stalno se vraćamo na to da čak i iz Srbije, iako mi često upadnemo u defetizam i letargiju kao ne možemo, mi može i tekako. Iz malene Srbije, ako ste kreativni, ako date sve od sebe, ako ste pošteni u pristupu, u treningu, ako ste ako stvari gledate iz više dimenzija, možete čak i naljasci u stvari da napravite jedan sjajan rezultat i da našu trobojku pronesete ponosno i sa puno ljubavi kroz finiš. Drugi projekat je bio atipičan i dijametralno različit. Jer negde, kad radite recimo jako duge zimske trke, posle toga vam više nije do snega, jednostavno, dajte samo nešto da bude drugačije, nešto toplije, pa znači me navode, opet ponavljam. I onda sam gledao šta je to što bi opet mene motivisalo da se uključim, a opet mi dalo tu malu mentalnu pauzu da se odmorim od tog tipa treninga i da radim nešto drugo. Drugi deo sezone sam radio dosta na brzini, na izdržljivosti i onda sam negde projektovao da bih mogao da uradim projekat u pustinji Moab, koja obuhvata takođe pustinju Arizonu, dakle dve pustinje su u pitanju u Americi. Trka je bila duga 240 i nešto milja, nešto preko 400 km, izuzetno kompetitivna, koliko god to delovalo, paradoksalno, trka je jako brza. Bili su tu izuzetni takmičari, čak nekoliko profesionalaca, članova
timova raznih kompanija, između ostalog i Salomona. Tako da je bilo zaista posebno interesantno. Nažalost, takva je sada situacija da ja ne mogu da imam tim ljudi koji će da me prate. Tu sam negde odmah za ostatku i sam sam bio, naprosto sam sam otišao, borio se koliko sam mogao, zajedno sa prvoplasiranim momkom iz Amerike koji je fantastičan jedan trkač, profesionalac, izuzetan čovjek pre svega, napominjem. Bukvalno smo do posljednjih nekoliko sati smo bili rame uz rame, delili tu stazu, dosta smo otišli, dosta smo odmakli od ostalih takmičara, napravili smo veliku razliku i nekako smo gurali jedan drugog. On imao krize prvi dan, ja sam imao malu krizu drugi dan, tako da smo se negde tu potpomagali, završili smo bojte trku u rekordnom roku, opet sjajan rezultat, sjajna priča, negde sam napravio jedan veliki krug, sam zatvorio, imao sam ekstremno hladnu trku, jako zahtevnu toplu trku i negde ostvario ambicije za prošlu godinu, stekao dodatno iskustvo. I zaista želim čista srca, transparentno, da sva ta iskustva koja sam sticao, pa između ostalog i to od prošle godine, podelim sa ljudima koji će gledati ovaj format i naprosto da stasavamo i učimo svi zajedno jedni od drugih kroz konkretne stvari i nadam se eto, da će danas ovo biti na korist svih nas. Nama je želja u suštini da na neki način iskoristimo Jovicino znanje i Jovicine neverovatno iskustvo i neverovatnu želju i volju da podeli svo svoje znanje sa ljudima. Znate i sami da to obično nije tako, da velike atlete vrlo često taje, ćute o nekim stvarima o kojima se bave. Za razliku od toga, Jovica je uvek spreman da sa nama u kompaniji, a i sa svima zainteresovanima podeli svo svoje znanje. Pa smo danas odlučili u suštini da probamo odgovorimo na jako puno pitanja koji nama stižu i na sajt i u radnjama, postavljaju gomilu pitanja, a takođe i Jovici jako veliki broj ljudi postavlja pitanja. Znate i sami koliko je čovjek zauzet i koliko je jednostavno posvećen i treningu i svojoj porodici i svom poslu, i samim tim ovaj format je u stvari nešto što čime hoćemo i da pomognemo Jovici da na najpravilniji i najpametniji mogući način pomogne ljudima da saznaju sve o treningu i o načinu treninga i opremi i o svemu. Tako da ćemo u više prilika na našem YouTube kanalu, znači beosport.com, uraditi priče i sa Jovicom i sa drugim atletama, prijateljima našim, i da na taj način približimo sve trčanja, ne samo kroz proizvode koje možete naći kod nas, već najiskrenije ćemo se potruditi da predstavimo sport i način života u punom smislu te reči. Zato bih te sad i zamolio da eventualno krenemo polako kroz proizvode i da jednostavno predstavimo ljudima sve ono što im može zatrebati na nekim našim trkama. Samo pre svega, odlično si apostrofirao i to bih spomenuo da ljudi znaju da naprosto ja nisam plaćen atleta, ovo radim čiste srca, dakle, ništa nije zato što sam morao, zato što imam neke obaveze, ugovore, kako god. Ovo je nešto što želim zaista da podelim i svi proizvodi su proizvodi koje ja koristim i nadam se da će ljudi to shvatiti, da naprosto kad nešto ovako čiste srca delite, da to nema nekih, rekao bih, interesa, nego je to onako da sve bude vidljivo, da ne veličamo jednu kompaniju posebno, svaka kompanija ima proizvode koji su odlični, koji su vrhunski, ali opet postoje i druge kompanije, drugi brendovi koji također imaju stvari koje mogu da se nađu kod nas, na našem tržištu, što je jako važno, da podarimo ljudima nešto što mogu da nađu u Beogradu, u Srbiji. Jednostavno, sada je takva situacija da, recimo, ako želite da poručite neku opremu, patike, bilo šta iz inostranstva, vi morate da plaćate dodatne troškove carine ili da molite nekog da vam ponese ako imate nekog prijatelja, člana porodice. Ovako, imate sve u Beogradu, možete da nađete jako kvalitetne stvari i tu smo da, eto, podelimo i ta iskustva, to jest da preporučimo ljudima proizvode koje mogu da nađu ovdje kod nas na našem tržištu. Mislim da je to i najbitnije, jer iskreni pristup je uvek ono što i naša kompanija, a prvenstveno Jovica, to je nekako srž naše saradnje. I zato i hoćemo da na ovaj način
uđemo polako, deo po deo, u neku opštu priču o trčanju kao, ili skyrunningu, trailrunningu, planinskom trčanju kao oblasti. Danas ćemo onako nekako ugrubo probati da prođemo kroz komplet opreme koje je potreban za neke, ajde da kažem, trke koje će biti u bliskoj budućnosti, a onda ćemo polako, deo po deo ili podcast po podcast, kako god želi da nazovemo ovaj format ovaj obraćanja, da prolazimo specifično kroz, na primjer, patike, kroz majice, kroz obuću, odeću, sve živo. Naravno. Tako da, za početak možda ne bi bilo loše da upravo tako, polako. Upravo tako, ja bih se fokusirao, recimo, ljudi mi često pišu vezano za naše trke koje se održavaju u Srbiji, pa bih se ja nekako mogao bi da vizualizam otprilike, jer sam prošao dosta treninga po našim planinama, tako da mogu da se stavim u njihovu poziciju i ja kažem ono što bih ja koristio, da. Od srca želim da preporučim. Ja bih, kao i uvek, najviše pitanja su vezana za obuću, jer da, to je uvek najkompleksnije. Ljudi, ajde, kao majica, shorts, jakne, sve ovo ostalo, nekako je, ljudi smatram da je to sekundarno. Vratit ćemo se posle na tu temu, ja smatram da je sve to kao celina jako važno, ali hajde da počnem uvek od patika. Kao što vidite, ovde ja ću predstaviti, pošto kada pričamo o trail runningu, sky runningu i pripremama za tako projekte i trke, jako je važno apostrofirati opet da svaki trening ima svoju svrhu. Da svaki trening možete da koristite različitu patiku. Da. Ja znam da je platežna mogućnost i da su financije te koje diktiraju i da naprosto, ali opet moram biti iskren i reći da naprosto ne postoji patika koja je savršena, koja će vam uraditi sve. Tako. Svaka obuća, svaki tip obuće, svaka patika ima svoju namenu, opet ponavljam. Dakle, recimo, ja ću početi sa onim što bi moglo da se nađe uskoro na policama u Beosportu, jako zanimljiv proizvod, kompanija koja je prošle godine, u stvari prošlih nekoliko godina, se okrenula ka dizajniranju obuće visokih performansi, brand kompanija Kraft. Ljudi su za Kraft verovatno čuli u sferi biatlona, zimskih sportova, da. Gde su oni i poznati podeći, ali Kraft je izuzetno sofisticiran brend, kvalitetan tim ljudi tamo, jako su vrijedni, jako su talentovani, utkali su svoja iskustva i znanja i iskustva i znanja atleta koje su u njihovom timu i napravili su nekoliko interesantnih proizvoda. Zašto je recimo ovaj proizvod, ovo je patika koja se zove Kraft Ultra Carbon, ovo je prva inicijalna verzija, postoji sad i druga verzija, ali mislim da ovo možda završi 90%, 100%, po znacima navoda, treninga koji se odvijaju. Rekao bih, ta sfera se zove, opet pod navodnicima, da me ljudi ne sve pogrešno, što često, jednostavno, teško je prevesti te neke termine. Tehnički izraze, da, to je baš. Ali recimo, asfalt ka nekim pitkim utabanim stazama i putevima. Na seoskim putevima. Tako, seoskim putevima. Tako nešto. Recimo, u svetu je to poznato kao road to trail sekcija. Proizvodi koji mogu da se koriste kad se rade intervalni treninzi, treninzi brzine na tim podlogama. Vidite, on ima, ova patika recimo ima jako zanimljiv taj John grip, koji bukvalno vas lepi za podlogu, daje vam dobar odskočni ugao, koristi, ukoliko imate dobru tehniku trčanja, tera vas da gazite pravilno, izuzetno je stabilna, lagana, dobru zaštitu vam, dobru amortizaciju i recimo ja nju koristim, i evo sa ovim parom sam prešao tipa negde oko 500 km, ona je kao nova. I koristim je možda 2 do 3 puta sedmično, radeći baš te intervalne treninge, koji su jako važni za razvoj brzine, koja može kasnije da se koristi u nekim delovima trke, recimo ko radi planinske trke, gde je ravni deo trke, pa možete da dodate, to kaže, gas u tim delovima ili da nadoknadite ukoliko ste recimo nešto izgubili na usponu, ukoliko se niste osjećali dobro, na ravnim sekcijama nadoknađujete to. Da biste to nadoknadili, morate da budete, da imate taj segment, to jest taj faktor brzine u sebi. Brzinu kad radim sa ovom patikom. Dakle, jako važna u mojoj rotaciji. E sad jedno pitanje. Ti si ipak čovjek koji jako dugo u tome ima savršenu tehniku trčanja i ostalo. Da li je ovo nešto što bi mogao da preporučiš i ljudima koji su jednostavno samo rekreativci? Tako je.
u tome je specifičnost ove patike. Ova patika je čak, kao i mnoge kompanije koje teže, danas ubacuju karbon, karbonske ploče. Ja sam stava da generalno ljudima koji su mahom rekreativci, u principu karbonske patike nisu toliko neophodne, jer oni ne jure za rekordima, za rezultatima, oni jednostavno traže patiku koja je stabilna i koja je udobna. Ovo je, Kraft je napravio kompromis. Mm-hmm. Dakle, ova patika je kompromis, ja bih tako rekao. Znači, visokotehnološki odrađena, ima karbon u sebi, ali nije, ali opet prijateljski nastrojena trkačima i neće vas dovesti do nekog disbalansa, do povreda. Jako je stabilna. Jako je stabilna i ja bih je od srca preporučio za te treningi mm-hmm. koji se rade, dakle, gde počinjete trening na asfaltu, pa nastavljate na nekim seoskim putevima, na nekom pitkijem trailu, mm-hmm. tipa, recimo, lagano mogu da se rade treninzi na košutnjaku, mm-hmm. navali, bez problema. Da. Pritom, kad prelazite sa asfalta... Tipa Fruška gora ili tako nešto. Fruška gora bi toliko, možda bila za nijansu za termija zbog mm-hmm. zglobova, da. Ali ja bih, recimo, ajde kažeš, mm-hmm. neki delovi košutnjaka koji mm-hmm. su onako valovitiji, ili, recimo, delovi navali. Gde se miksa, da je mikse, da, kamen, miks kamen, malo, da. Kamen, asfalt, put. Da. Prva patika u rotaciji. Sljedeća patika koju ćemo predstaviti je nešto što je malko drugačije. Jeste, ja moram da zamolim gledaoce i prijatelje, naše drugare, za oproštaj, jer jednostavno ova patika je trenutno nedostupna kod nas. Ja se nadam da će u bliskoj budućnosti moći svi imati priliku da je testiraju, da je probaju, da je nose na treninzima, na trkama, pre svega na trkama, da je čuvaju, jer je ova patika izuzetno skupa za naše poimanje, ali opet je, ovo je zaista, ako bih mogao da ne napravim paralelu, recimo Ferrari u sferi trail trčanja, skyrunninga, na nekim podlogama koje nisu previše stenovite, koje nisu previše tehničke, nego su onako neki, recimo, ja bih je mogao bez problema koristiti, na primjer, na Staroj planini, mm-hmm. koja je onako baš je namenjena, patika baš može se koristiti na toj podlozi, ili recimo na Fruškoj gori bez problema. Tara ultra trail bez nešto, problema. Ova patika je ultra lagana, mm-hmm. gornjište je napravljeno od njihovog matrix materijala mm-hmm. koji pruža dodatnu stabilnost, zaključa se lepo stopalo, tehnološki je fantastično urađena i generalno ona je rađena, njihov tadašnji atleta Kilian Jornet, koji je najbolji trail trkač svih vremena, on je učestvovao u saradnji sa S-Lab, Salomon laboratorijom i timom, napravili su proizvod koji je visoko sofisticiran, koji je namijenjen za specifično za trku Sierra Ginal, koja je spada u creme de la creme svjetskog skyrunninga, trail runninga, tamo dolaze najbolji trkači. Kilian je želeo da popravi tadašnji rekord staze, tražio rješenje i patiku koja bi mu pružila eto taj mali dodatni boost energije i koja bi mogla da isprati njegove treninge i njegove potrebe. Radili su 2 godine na dizajnu i na, kreaciji ovog proizvoda i napravili su nešto spektakularno. Opet podlačim, ova patika je možda ipak namenjena za ljude koji imaju malo bolju tehniku, mm-hmm. koji su više u planini, koji su tehnički obučeni, mm-hmm. možda su ljude koji su malo lakši, u smislu, mm-hmm. recimo ja konkretno, sve preko 70-75 kg, ja iskreno, moje najiskrenije mišljenje je da bi imalo više štete nego koristi. Nego koristi, da. Jer i dovodilo do nekih povredica i tako što. Smatram da može da se upotrebi za, recimo, treninge. Čak i ljudi koji imaju više kilograma mogu da upotrebe, recimo, za treninge vertikalna ponavljanja, recimo, ponavljanja brda, kraće deonice, koje nisu toliko tehnički zahtjevne, da vam je potrebna ta brzina. Znači, da uradite, recimo, 10-15 puta neko brdo od 400-500 metara, mm-hmm. pa da se vratite lagano napred. Mm-hmm. Jer onda je lakoće patike je dosta značajna. Da biste mogli da iskoristite taj faktor lakoće i brzine. Recimo, ja bih koristio ovu patiku samo za trke koje su možda kraće od 50 km, za mm-hmm. ljude koji imaju manje od 70 kg, mm-hmm. 75 kg. Za sve preko bih koristio za kraće treninge, mm-hmm. i to je, recimo, njihova namjena, moje mišljenje. Ali opet, kažem, patika je izuzetno dišljiva, lagana, evo, možeš sam da se uveriš. To je nešto što je, da. Ali, u principu, malo je nas ili malo je ljudi koji u principu
imaju potrebu za Formulom 1 ili Ferarijem, a šta je to što i treba ljudima u suštini za standardne, koja je to patika? Sada ćemo doći na tu temu. Nažalost, ljudi su skloni tome da se dosta vremena posvećuje tim društvenim mrežama, gledaju se šta nosi Kilian, šta nosi François Adain, šta nosi Pau Capel, šta nose najbolji ljudi. Ali to su ljudi koji su profesionalci, čiji je život samo posvećen tome. I njima te stvari, generalno, njihova životna egzistencija zavisi baš od tih stvari, radi se prototipi za njih. I to je neka druga krajnost, drugi svet. Ali za nas, obične smrtnike i, kažem, rekreativce, malo bolje rekreativce, ova patika može da služi, ali mi nikada, čak ni ja, nema šanse da iskoristim njen pun potencijal. Tako da, super je imati je u rotaciji za, recimo, te neke kraće treninge ili kraće trke, ali, po mom mišljenju, ono što bih ja, recimo, za većinu ljudi u Srbiji preporučio, to je Salomon Ultra Glide, model koji je napravljen još pre 2 godine i dalje je aktuelan, dosta se koristi po celom svetu. Ja sam imao priliku čak i vrhunski atlete da viđem da nose ove patike na svojim trkama. Zašto je važno to napomenuti? Zato što ova patika je all round, namenjena je bukvalno za sve podloge, izuzetno je stabilna, jako udobna, dobro dišljiva, super zaključavanjima, bukvalno na svim trkama u Srbiji može se koristi. Izuzev možda ako su uslovi vremenski tipa da je kiša, da je blato, onda bih ja recimo nešto drugo preporučio. Sve mimo toga, patika ću raditi sjajan posao, to je moja obuća koju ja koristim najviše za redovne treninge. Kažem redovne treninge kad radim, recimo, distance gde nisam opterećen da moram da uradim, ne znam, vertikalna ponavljanja ili treninge brzine. Znači, ovo mi je za svaki dan, bukvalno kad pogledam policu, patika za koju bi se prvo uhvatio bila bi Salomon Ultra Glide. Sa njom mogu sve da uradim, siguran sam u nju i ponavljam, ja bih je od srca preporučio svim trkačima u Srbiji, ljudima koji planiraju da trče Fruškogorski ultramaraton, trku na Staroj planini. Znači, dovoljno je tehnički, ajde da kažemo, dobra da pokrije Staru bez problema. Tako je. Salomon Team je u ovu patiku implementirao izuzetnu tehnologiju, sva tehnološka znanja koja su imali do tada, njihov američki tim atleta na čelu sa legendarnom Courtney Dowalter, koja je jedan od najboljih ženskih trail trkača na svetu, i Max King, koji je njihovo zaštitno lice u Americi, radili su godinu dana na testiranju prvih prototipa za šire mase ljudi koji se bave trailom, i generalno patika je prošla sva moguća testiranja i opet ponavljam, ja mogu da stanem iza toga i da ih preporučim. Jedno pitanje, pošto znamo svi da u našim krajevima širina stopala je prilično velika, kakva je što se tiče širine? E, to je isto jako važno, da je patika jako dobro izbalansirana, gornjište, taj materijal je rastegljiv i bukvalno čak i za ljudi koji imaju jača stopala, bez problema mogu da se, patika se prilagodljiva je, što je jako važno. Ukoliko se dešava da radite dugi ultramaratone preko 100 km ili do 100 milja i preko toga ko radi, usled oticanja stopala, neće doći do dodatnog povređivanja, nećete dobiti žuljeve, tako da s te strane su isto vodili računa i zato i nosi to inicijalno ime ultra, taj prefiks. Tako da, eto, to je što se tiče Ultra Glide modela. Pandam tome, rekao bih, jeste Sense Ride 4. Bukvalno sve što bih rekao za Ultra Glide, rekao bih i za Sense Ride 4. S tim da bih Sense Ride 4 nazvao malo nežnijom patikom. Zašto? Smatram da je ona tehnološki jako dobro urađena, da mogu da je koriste ljudi koji su, da ne uvredim nikog, koji imaju malo više kilograma, s koji su jači, visoči, snažniji. Dobra amortizacija, dobra dišljivost, dobro zaključavanje, dobra stabilnost. Jedino što je patika malo teža, ukoliko recimo ide neko na pun performans, na snažan rezultat, možda je za nijansu teža nego što bih ja lično želeo, ali opet, za svakodnevne treninge, za trke koje su duže od 50, 60, 70 km, koje imaju miks raznih podloga, gde nisu trke previše tehničke, previše kamenite,
Ova patika će vam raditi odličan posao. Naši drugari su je testirali, koliko sam vidio, i na Fruškoj gori. Da. Prošla je testove bez problema, tako da isto. A duže distance? Duže distance, ja bih rekao, do 100 km. Da. Bih mogao da se upustim, preko toga išao bih na Ultraglide. Sjajna stvar što je i Sense Ride 4, Salomon patika i Ultraglide, što su one i dalje dostupne kod vas u Beosportu, u radnjama, ima veličina, što je jako značajno da ljudi mogu da dođu da probaju, da se ne radi online poručivanje, dođu ljudi da probaju, protrče malo, osete patiku i jednostavno donesu svoj sud. Tako da, eto, slični modeli, ali opet, ako pričamo o ultimativnoj udobnosti, sigurnosti, išao bih na Ultraglide, ukoliko neko ne odgovara taj malo širi fit napred, to je šire gornjište, ja bih išao na Sense Ride, bolje zaključavanje, ali u principu male su razlike. Ali ako krećemo u neke tehnički zahtevnije, kamenitije, trke i ostalo, jel imamo ovdje nešto? Sada ćemo doći do toga. Zašto smo na početku razgovora apostrofirali da nismo ljudi koje ćemo da veličamo, kao Jovite Spajić, njemu su platili da reklamira Salomon ili šta god, nije tačno, jednostavno nisam takav čovjek, ne želim to u životu, ovo je samo hobi, ja sam rekreativac kao većina ljudi i sve što kažem, kažem onako kako jeste i to je moj lični stav, moje mišljenje. Kada pričamo o trkama koje su kamenite, koje su tehničke, koje su zahtevne, koje su, recimo, trke iznad 1500 metara, skyrunning formati, tipa trke na prokletijama, koje su jako zahtevne, mogu da budu klizave, mogu da budu i opasne u nekim delovima. Gde naglo promene klime u tim visinskim zonama. Jeste, onda vi bukvalno morate da obratite pažnju na svaki segment, između ostalog na sigurnu obuću, na džon koji će da lepi, koji neće da proklizava, na zaključavanje, na stabilnost, opet da patika ne bude... Zaštitu, naravno, od kamenja. Da patika ne bude rigidna, da bude fleksibilna, a opet, kad nagazite, da ne osetite svaki kamenčić, ali da imate u glavi da patika mora da ispunjava te neke standarde. Ja bih, ono što sam ja testirao, ono što bih ja koristio, legendarna kompanija iz Italije, Scarpa, dugo prisutna kod nas i na našem tržištu. Uskoro će moći da se nađe baš ovaj model koji se zove Ribelle Run, moći da se nađe kod naših drugara u Camino Outdoor shopu. Tako da, eto, moja preporuka za ljude da probaju ovaj model Ribelle Run Scarpa, ukoliko žele da rade tehnički zahtevne formate, skyrunning formate tipa prokletije, tipa recimo u Hrvatskoj također postoje nekoliko zanimljivih trka, u Sloveniji alpske trke, u Italiji, Ribelle Run, moja preporuka, ako pričamo o trkama iznad 1500 metara, kamen, gde može doći do proklizavanja, gde se očekuje kiša, nevreme, ova patika će vam sigurno završiti posao. Scarpa je firma koja potiče iz Dolomita, tako da je njima potpuno normalno da naprave obuću koja je specifična za Alpe Dolomite, za taj ljuti karst koji u stvari sama po sebi podloga je problematična, tako da je to nešto što je stvarno onako ultra specijalizovano. Salomon, naravno, pričali smo malo pre, postoji modeli koji bi bili pandan Scarpa Ribelle Run patici, ali ja konkretno, ako mene pitate, ja bih uvek išao na ovu varijantu, zato što sam testirao, nije me izdala, preporučio bih od srca. Postoji još jedan, nemam tu patiku kod sebe trenutno, pošto sam je zaista istrošio, finski brend, zove se, piše se obično VJ Shoes, oni su poznati po tome da prave, da posjeduju najbolji grip na planeti. Jako zanimljiva patika, eto, ljudi mogu, ostavit ćemo link, pa ljudi mogu da pogledaju to, možda će nekom to više odgovarati, meni recimo Scarpa Ribelle Run je odličan za ovaj. Mislim, čisto da razbijemo neke zablude koje važe kod nas, Vibram firma koja proizvodi džonove nije najbolje na svetu. Postoje gomile drugih, postoje Contact Grip, postoje BG3, postoje gomile različitih tih gazišta koja su jednako dobra ili čak bolja za pojedine vrste specifičnih poluga. Upravo tako, čak i u fabrici Vibram, to je fabrika, kao što ljudi često, i to ćemo razbiti, neke stereotipe kažu Gore-Tex jagna. Gore-Tex je samo kompanija, membrane, jedna od membrana, po meni postoje bolje membrane i bolje jagne. Sigurno. Tako je za Vibram, to je fabrika koja proizvodi
od najjeftinijih do najskupljih džonova. Tako je, tako je. Tako da, recimo, oni imaju taj legendarni njihov mega grip koji se koristi najviše na alpskim trkama, ali su napravili sada light base grip koji je dosta lakši i, recimo, meni više odgovara. Da ne zamaramo sada ljude, dotaći ćemo se tih tema u nekim narednim druženjima. Da, ćemo malo specifičnije da se tako je, on ali samo da razbijemo nekim, da, te stereotipi. E sada, dolazimo do... ultra specijalizovanih stvari. Tako je. E, ovaj, ljudi su često me u poslednje vreme pitali kao koja je to patika koju si nosi u Moabu. Kao, nikad to nismo vidjeli. Pa nisu, zato što eto, imao sam čast, zadovoljstvo i privilegiju da budem jedan od prvih atleta na svetu koji je nosio prvi uzorak, prvi prototip kanadskog brenda koji se zove Norda. To su... iza Norde stoje bračni par koji su godinama i godinama tražili, inače su ljudi koji se bave i trail trčanjem i planinarenjem, izuzetno iskusni, divni ljudi koji su me kontaktirali i tražili su moje mišljenje, poslali su mi prototipe patike prvog modela, radili smo zajedno na razvoju baš tog modela u kojima sam trčao Moa, bukvalno sam iz kutije izvadio patike, istrčao preko 400 km bez ikakvih posljedica, znači proizvod je nestvarno kvalitetan, nažalost samo, teško će biti dostupan na našem tržištu, jako je skup zbog materijala od kojih je sačin. Samo da kažem, to vađenje patika iz kutije i postavljanje nogu pred veliku trku nije posljedica neiskustva, nego upravo obrnuto jednog velikog iskustva i gomilu treninga i znanja gde takvu stvar možete da uredite. Upravo to je, smo radili male korekcije, ja sam bio siguran i želeo sam bukvalno da iskoristim tu trku kao potvrda i da se, da to bude moja da bi se odužio ljudima na pravi način, da oni uvide koliko mi je značajna njihova podrška jer su oni to radili čiste srce, napravili smo zajedno jednu posebnu priču. Norda je u međuvremenu eksplodirala na globalnom tržištu, postali su jedni od najmoćnijih brendova u Kanadi što se tiče trail runninga, rade se novi prototipi. Ja sam i dalje ostao u tom nekom razvojnom timu gde pomažem svojim iskustvima, feedbackom sa terena i to je jako lepa priča. Tako da, evo, ovo je ekskluziva, ovo je model koji je napravljen za ovu 2000 dizajn. To jest model je identičan kao prošlogodišnji, ali dizajn je napravljen za 2022. godinu. Vidiš, znači patika je jako lagana za toliku zaštitu. Komponente su, Vibram je napravio John, gornjište je od Dyneme. Dynema je poseban materijal koji je ekstremno lagan, a 6 puta je snažniji od čelika. Dakle, vi ovo gornjište ne možete da pocepate. Opet, pored toga je dišljiv, što je opet neverovatno. Znači, spojili su, napravili su hibrid koji je sačinjen od najboljih komponenti na svijetu. Čak su i pertle od Dyneme. Jedino što će se raditi u budućnosti jeste da se peta malo stabilizuje, da bude od malo čvršćih materijala da bi se to radilo na toj dodatnoj. To nije ni malo lako, jer peta je jedno od najproblematičnijih, taj heel support je jedno od najproblematičnijih stvari na patikama za dugi. Ali stvarno se vidi da su ljudi sa iskustvom radili nešto što je... Prednji deo je također jako širok, kojima jače stopalo, odlično zaključavanje i... Patike su projektovane bukvalno preko 1000 milja, bez problema da se nose, da sačuvaju isto svojstvo, gdje on neće gubiti tu energiju. Potpuno je atipična patika, nažalost, kod nas je nema. Ja ću dati sve od sebe da pokušam da ih dovedem u Srbiju, ako ikako moguće, jer smatram da je ovo budućnost. U smislu, kad pogledate vi cenovno, na primjer, ova patika bi možda, kad se prevede, kod nas koštala 250 eura ili 27-8 hiljada dinara, to jeste velika investicija. Ali ako vi pogledate, ako vi imate patiku koja će da napravi preko 1000 milja, a opet imate neke druge kompanije koje ne mogu da isprate toliku kilometražu, to je sad investicija u vaše zdravlje, u kilometražu, tako da dođete vi na isto. Eto, ako neko ima priliku online da kupi ovu patiku, ja od srca preporučujem, sigurno se neće pokajati. Testirana u najzahtevnijim uslovima, odlična povratna informacija, tako da, eto, od srca. I kad pretrčimo tolike milje ili tolike kilometre, treba malo i da se odmorimo, treba u stopala malo da... Izvini samo, ranije je bilo, u mojoj mladosti, kad nekom kažeš pretrčao si maraton, bilo čovječe, 4 si nešto kilometara, sad pričamo o stotinama kilometara, kao nečemu što je maltene sasvim normalno, kao da su se pomerile granice. I tekako, i tek će se pomerati granice, što je nekad bilo, recimo, maraton, sad će da bude 100 milja u svetu trail runninga.
suštinski je samo poenta kojom brzinom se to istrči i kakva je podloga, koji su vremenski uslovi. Da. Jer sada vi nikog nećete impresionirati kad kažete da istrčao sam 100 milja. Jeste to lepo, jeste, ali način kako si prešao, koliko si se brzo oporavio, koliko si se posvetio, to je nešto što čini razliku. I baš ono, 100 milja na Aljasci, 100 milja u Moabu ili 100 milja na Fruškoj gori je sigurno drastično velika drastično, razlika. Da. Što ne znači da treba podceniti te ljude, svaka im čast, za mene su oni svi, tako, za mene su oni svi heroji, tako da nema tu zbora. Šta se podcenjuje, šta se zaboravi? Recimo kad završite trku, sve super, poneli ste najkvalitetniju obuću, opremu, sve, ali kad završite trku, šetate se u patikama u kojima ste trčali, u prljavim patikama, mokrim, kojim ili su, bosi ili kako god. Jako važno da kad se završi trka, odmah kreće oporavak. Bukvalno završite, krećete, fokusirate se na oporavak. Kroz hranu, kroz hidraciju i naravno kroz obuću. Dajte vašem stopalu, ispoštujte ga vašim nogama, vašem telu, jer ste ga u proteklih 20-30 sati maltretirali i onda dajte mu sada da se opusti, da se i on regeneriše, ono regeneriše. Tako da postoji i kod vas, mislim da i dalje imate... Da, ima toga više modela. U više modela, ali ja recimo nešto što je meni jako, jako simpatično i što mi prija posle trke, da mogu da se odmorim, da mi se stopalo raširi, da zaista uživam kasnije u svakom koraku, jeste Salomonov proizvod koji se zove MOK. Ovo je peta verzija, tako da je jako lagana, dišljiva obuća, fleksibilna. Posle trke bukvalno skinem trkačke patike, obujem ovo, uživam sa prijateljima, sa porodicom. Kao u skijenju, svi takmičari odmah skinu pancericu koju su imali trčanje i prelaze u nešto što je komotnije, udobnije, u kojima ćete provesti ostatak dana i da. Mislim da je to jako važno spakovati u svoj ranac ili torbu za put i ovu patiku, to je obuću za oporavak. Da. To je investicija koja je najmanja, a koja mnogo znači. Ulažete u oporavak, ulažete u zdravlje, ulažete u sebe. To će vam trajati 2, 3, 4 godine, jer jednostavno vi to koristite vrlo malo se koristi. Tako je. Da. To je što se tiče obuće. Naravno, mi smo sada izdvojili deo stvari koje koristim. Mi smo se malo presmejali. U inicijalnom razgovoru smo spomenuli da sam ja u jednom trenutku imao i preko 50 pari raznoraznih patika, ono, kao čuvam, pa kao to je neka kolekcija, i onda dođem u trenutak i kažem jednostavno smetam i to je onda podelim se u tu sve te patike i opremu i ostanem u onome što zaista koristim na To jeste, ok, u svakom slučaju ne treba, s jedne strane treba imati specijalizovane proizvode, ali svi mi koji se bavimo ovako nečim, u jednom trenutku shvatimo da ponekad pomalo i pretiramo. Naravno. Ali možda je najpametniji, najbolji način to što Jovica konstantno radi, a to je da deli svim prijateljima, ja ne znam, ja sam dobio sigurno 20 raznoraznih proizvoda od njega koji su onako vrhunski primenljivi i vrhunskog kvaliteta, on konstantno deli sve svoje proizvode, sve ono što ne koristi intenzivno svojim prijateljima. Mislim da je to suština. I da se nadovežem, ovo je samo, opet, jako važno pomenuti, obuća koja se koristi, jer ja sam ove godine orijentisao uglavnom na trke koje se odvijaju u planini i trail. Da. To ne znači da ne radim trening i na asfaltu, trening i na asfaltu radim u drugoj obući, radeći posao u bazi, jedna sam priča za sebe, to će verovatno biti neka tema za sledeću godinu, jer ovaj godin ja sam se fokusirao striktno na projekte koji će se ticati planini. Odlično. I kad smo u planini, šta je sledeće što nam treba? E sada, jednostavno ajde kao proćemo sada kroz nešto što bi moglo da bude interesantno gledalcima i što bi moglo eto samo da ih podsjeti. Sad, svako ima svoje reference, ali hajde da se držimo onoga što možemo da nađemo u Srbiji, što bi bilo esencijalno da se nađe u vašem trkačkom rancu. Ako pričamo o trkama koje su duže, recimo 20-30 km, pa naviše. Da. Ovo je rančić koji je jako, jako zanimljiv. Također Salomonov proizvod, Salomon Advanced Skin 5 litara. Postoji opcija od 12 litara, koja je isto jako, mislim, mala je razlika je samo u kapacitetu i u dodatnom prostoru gde možete da stavite sve ono što vam je potrebno za samu trku. Interesantna stvar je da svako ima svoju neku viziju, svoju taktiku, kako će koristiti, recimo, u čemu će sipati tečnost tokom same trke, gde će da stavi energetske barove ili tu hranu koju koristi.
Ja sam stala isto i testirao sam razne načine nošenja, ali ja sam opet za opciju koja jeste integrisana u ovaj ranac, to su te soft flaske ili mekane flaše koje se koriste za salmon rančeve. Dobijate ih u kompletu, je tako? Da. Tako da, eto, to je stvar. Svaka boca ima 500 ml, što vam je dovoljno, recimo, koliko pomešate sa elektrolitima, o čemu ćemo i posle pričati, da vas opskrbi recimo za nekih 20-30 km, gdje ćete opet imati sljedeći checkpoint, pa ćete moći da dopunite. Refill, naravno, tu postoji opcija ko više voli da tečnost koristi iz camelbacka, može da ubaci ovdje, postoji taj, mi to zovemo džep koji služi za dodatnu izolaciju, da se produži svežina i hladnoća vode ili toplota ukoliko se radi trka u zimskim uslovima. Tako da ovaj ranac to sadrži. Kompaktan je, jako je prilagodljiv. Bukvalno kao da obučete neki trkački prsluk. Mm-hmm. Zadnja strana je, vidite ovdje, rupičasta je i onda to pospešuje disajnost. Što je jako važno kad se rade trke u letnjim uslovima gdje je visoka vlaga, gdje su visoke temperature, i onda se brzo suši i ostajete suvi, što je uvijek imperativ. Bukvalno možete da ga nosite na atlet majicu i nećete imati nikakve iritacije, niti ojede, niti bilo kakve povrede. I vrlo prilagodljiv u smislu da se vrlo lako ovaj podešava za svaki oblik tela. Jeste. Prati konture, konture tela i nebitno da li ste atletski građani ili imate specifičnu jaču građu, rana će se prilagoditi. Dakle, s tim što, da, ovo samo, postoji i ženska verzija, znači zbog konstrukcije tela žena, zbog grudi i ostalo, postoji takozvana ženska verzija koja je malo drugačije ukomponovana da bi bolje jednostavno pristajalo ovaj žena. Dakle, Salmon Advanced Skin 5 litara. Po meni 5 litara će vam uraditi posao, više nego dovoljno uradit će vam posao. Još jedna napomena samo ljudima, moja sugestija, sam testirao, postoje Salmon nove flašice koje imaju tvrđe dno, kako bi flašica lakše upadala. Moja preporuka da ne uzimaju tu flašicu za ovaj ranac. Zašto? Zato što se dešavalo da dolazi do udaraca, do kontakta sa rebrima i do povreda, do nekog lošeg osjećaja, tako da bih se ja držao ovih standardnih kod običnih. Velikih, ovih većih ranaca prsluka, znači gdje je taj cushioning ovdje bolji, taj flask je možda prilagođeniji. Tako je, sigurno. Da. I gledati uvijek da grlo bude što šire, da biste lakše mogli da sipate tečnost. I brže, brže cela priča. To je nešto što bih ja preporučio i generalno ja imam sličan ranac sa malim dodacima gdje sam radio ja specifično namenski za mene kako bih još lakše mogao da pokažemo i to, jer ovo je nešto što je nešto što ću ja koristiti za projekat koji ću raditi u avgustu, o tom ćemo pričati nekom drugom prilikom da ne zamaramo ljude. Ovo je prototip, dakle pravljeno je konkretno za mene, dizajner je iz Velike Britanije, moj prijatelj iz nekih ranijih projekata. Radili smo zajedno nekoliko zanimljivih stvari, između ostalog to je ranac napravljen od te dineme koju stalno spominjem, to je ultralagan materijal, a koliko je čvrst, koliko je postojan, ne može se pocepa, vodootporan, što je jako važno, jer trka koju će raditi u avgustu mjesecu, očekujem da će biti i padevina, da će biti i krš, lom, jednostavno moram da imam nešto što je postojanije, što se neće pocepati. Dakle, opet je prilagođeno i mom telu, rađeno je po mojim proporcijama, sličan je materijal kao što je materijal koji je korišćen za Salomon rančeve, sve je rastegljivo, sve je disajno, tako da je to. Brand se zove Kimoro. Kimoro, da. Daćemo u opisu videa. Linkove ćemo postaviti, znači u opisu videa, tako da ćete sve ove proizvode moći da pogledate praktično na internetu. I još nešto što ja kombinujem, ukoliko recimo ima multietapnu trku, trka koja traje preko 100-200 milja. Uvijek je super imati nešto što je dodatno, gdje ćete staviti dodatne barove, čelne lampe, nešto što će vam biti tu. Jednostavno, možete lakše da manipulišete. To su pojasevi za trčanje, koji se stavljaju naravno tu na oko struka. Oko struka, naravno. Ovo je pojas koji je dostupan također na našem tržištu, brend se zove OTSO, to je jedan španski specijalizovan brend za trčanje, također će biti dostupan kod drugara u Camino Outdooru.
Ja sam ga testirao, zaista sam prezadovoljan, kapacitet je fantastičan, možete da stavite i flašicu, možete staviti i barove, ovdje postoji deo gdje možete staviti i taj trkački broj, tako da eto, dodatan i kapacitet i postajete, mnogo ste fleksibilniji i mobilni. Ovo je za štapove pretpostavljeno, tako, da? Da, i to smo, eto, nismo ih poneli, nažalost, ovom prilikom, ali u razgovoru inicijalnom ja sam te pitao, tako, da li ćete ove godine imati štapove za trčanje koji su namenski striktni za trail, sjajna stvar je što se potvrdio, dao pozitivan odgovor, sarađujete sa kompanijom Leki, tako čije štapove ja koristim, tako da unaprijed se radim što ćete imati priliku da... Nažalost, ova godina je vrlo specifična, pa proizvodi kasne u dolasku, ali stići će, znači, specifični štapovi za trail running od firme Leki. Dalje, ono što bih, da ne gubimo vrijeme, ono što bih ja još gledao da uvijek imam, imam u rancu, uvijek polazim nekako od stopala. Jer kad čovjek vizualizuje samu trku, zamisli trku, stane i onako porazmisli šta je to prvo što mi trebaju. Trebaju mi kvalitetne čarape. Šta ja koristim? Recimo, ako su trke, na primjer, toplije, ako se očekuje velika vlaga, ako su trke suve, koristim laganu čarapu koja dobro diše i koja je stabilna, koja neće napraviti dodatno trenje unutar obuće. Opet, ja sam uspio da povežem ljude iz kompanije OCO sa našim drugarima u Kaminu. OCO brand, njihove čarape, sjajan proizvod, od srca preporučujem za toplije trke. I što je bitno, verovatno većina trkača zna, ili ljudi koji nas gledaju, ali... Pamuk? Ja ne bih zaista preporučio, tako. Što ne znači, ako nekome to radi više posao, prije. Naravno, zašto da ne, ja jednostavno što, nemam... Da, da, s tim što pamuk ne preporučujemo, ali u obući koje nema nikakvu membranu, znači nema Gore-Tex, nema, još Bože pomozi. Ali ako koristite obuću sa membranom ili odeću sa membranom ispod nje, nikad pamuk. To je pravilo broj 1 i toga se molim vas pridržavajte. Kod obuće koje nema membranu, po sopstvenom izboru. Postoji proizvod na koji sam posebno ponosan. Rađen je uz pomoć naše kompanije, predivnih ljudi, firma se zove Tigil. Proizvod je kompozicija, to jest čarape su napravljene od nekoliko različitih materijala, između ostalog po meni najsavršeniji materijal na svijetu, merino vuna, polijester i elastin. Testiranje je trajalo više od 6 mjeseci, napravili smo proizvod koji je cenovno izuzetno prijemčiv ljudima. Ja stojim iza toga, testirao sam bukvalno u svim vremenskim uslovima. Zaista sam prezadovoljan i nadam se eto da će i naši drugari, trail trkači, planinari imati prilike da testiraju ovaj proizvod i da daju svoje lično mišljenje i da napravimo eto možda neku sljedeću verziju koja će biti još bolja i da imamo tu u Srbiji naš proizvod. Upravo to, zaista... to je jako bitno, znači da imamo naše proizvode koji će biti dovoljno tehnički i kvalitetni i upotrebljivi za naše uslove. Naravno, tu je ja opet... mnogo volim, vezan sam za našu zemlju, za našu Srbiju, predivno i uvek negdje s ponosom to ističujem, tako da eto, imamo tu kao Patriot Edition, gdje je naša trobojka uvijek tu, mislim, mala stvar, ali meni lično znači, kako tako mi? Da eto, čarapa možda se nađe u Kaminu outdoor, jako je prijemčiva i to je to. Odlično. Što se tiče čarapa, ja također, ljudi često me vide kao pitaju za kompresivne navlake, da li je to placebo efekat ili zaista pomaže. Čuvena priča. Jeste, naravno. Rađeno je gomila studija. Ja mogu da kažem iz svog ličnog iskustva da me zaista pomaže, da ih ja nosim na svakoj trci, da osjećam dodatnu stabilnost, da je po mom mišljenju prokrvljenost mišića poboljšana sa ovim navlakama za listove. Kompresport Oxygen model, nova verzija, prezadovoljan, radio testiranja i unaprijed se radujem što ću moći eto da ih koristim i na narednim trkama. Ja ovaj biram svetlije boje zbog sunca, tako da imaju i integrisanu tu kao UV zaštitu, tako da ja sam zaista prezadovoljan. Plus, recimo ukoliko trke startuju u ranim jutarnjim satima, kad je još hladnije, one vam pruže dodatnu toplotu, tako da po meni... I naravno štite vas, recimo ukoliko je
krećete se kroz šumu, kroz žbunje gdje možete da... Kleka i tako ostalo. Tako je, kleka, što može se desiti na Staroj planini. Kompresivne navlake mogu samo da vam budu na dobrobit, tako da ja ih također od srca preporučujem. Mogu da se nađu kod prijatelja iz Magic Crana. Čak nije ni bitno da li je stvarno ili placebo, ako ne šteti, a mentalno vam pomaže, zašto da ne? Da, ja sam stava da jednostavno svako treba spram sebe da proba, da testira. To je jedino poenta što ljudi naručuju online. To je problem. Po meni trebaju da odu na lice mesta, da se posavetuju sa ljudima koji su tamo izuzetno edukovani, da se urade merenja, jer tek onda, ako uradite, ako davirete pravilnu veličinu, možete da imate maksimalnu iskoristljivost ovog proizvoda. Da, odlično. Dalje, ono što je po meni uvek esencijalno, jeste kvalitetna jakna u planini. Mi živimo u svetu, nažalost da je trend, ono stalno se priča ultra lagano, što lakše, ali čekajte ljudi, šta čini tih nekoliko grama ukoliko dođe neko nevreme? Vi nećete ostati tih nekoliko grama, a razlika koju ćete dobiti od jakne do jakne je ogromna. Ljudi uzimaju jaknice koje su možda i manje od 100 grama, ali one ne mogu da vas zaštite od elemenata ukoliko dođe, recimo, zamislite u ranim jutarnjim satima ili tokom noći ukoliko radite ekstremno dugu trku koja traje po 20-30 sati i zateknete se u planinskom nekom nevremenu. Treba vam nešto što će da vas zaštiti. Što će stvarno da pruži zaštitu. Po meni nešto što je testirano, što već godinama je zaštitni znak kompanije Salomon, je ta čuvena Bonatti linija, Bonatti jakna, Pro model i Bonatti pantalone. Da, da. To je u principu nešto što vareni šalovi koji omogućavaju tu zaštitu, a tih par grama stvarno neće značiti nešto. Pričali smo malo u razgovoru da samo ljudi možda trebaju da obrate pažnje na veličine. Da, čini mi to se je da izuzetno, ove godine da su veličine na veću stranu, u smislu ja generalno nosim S veličinu, ove godine sam testirao, probao jaknu, bila mi je za broj veća. Tako da ljudi nek dođu, nek probaju, da. Imate na zalihama sasvim dovoljne veličine, tako da Bonatti Pro Trail jakna, ja bih je od srca preporučio da svako ima u svom trkačkom rancu, da ne prave kompromise sa tim stvarima, da se ne igraju, jer planina može i tekako da nas osvesti i moramo imati ogromno poštovanje, nebitno što je to Fruška gora, Stara planina, nemojmo olako da shvatamo. Dakle, jako važno imati kvalitetnu jaknu, uložite u jaknu, ona će vam trajati nekoliko godina, sačuvat će vas. Čak i termika će biti poboljšana. Sigurno. Naročito ukoliko recimo se desi pa ste energetski slabi u nekom delu trke, podhlađujete se više, prebacite jaknu, bit će vam bolje sigurno. Bonatti 100% će vas zaštititi, moja topla preporuka, u kompletu idu Bonatti pantalone, pričali smo o tome, bit će sjajno da ih uvrstite u ponudu nekom narednom periodu, pa da ljudi imaju komplet. Mislim, nije nikakav problem, postoje i drugačiji proizvodi koji su ultra light, ultra tanki, 21 gram i ostalo, ali to je stvar druge namene. Upravo to, pričali smo o tome, evo, postoji kraft kod vas, jaknica koja je teška 20 grama, 30 grama, ali ona vetrootporna, ona vas neće zaštititi od kiše, od nekih jačih elemenata. Ona vam je bukvalno, ukoliko se očekuje, ukoliko se popene, odlično je vreme, ali dođete do nekog planinskog vrha ili do visoravni gde ima jači vetar, prebacite jaknicu preko sebe da vas zaštiti od vetra u tom trenutku. Više kao wind stopper nego kao upravo zaštita tako od vlage ili nekih jačih upravo elemenata. Upravo tako, ja bih je uvek stavio u džep, jer ona je bukvalno se pakuje 20 grama, ništa neće značiti. Apsolutno. A opet može da bude jako korisno. Po meni, ja bih uvek išao na ovu kombinaciju. Da imate savršenu jaknu za ekstremne uslove, koja je vodootporna, koja je vetrootporna, i da imate windstopper. Ništa ne znači gramaža, a mnogo će vam značiti, setit ćete se mojih reči kad dođe. Ljudi najčešće u prirodi i u planini imaju jedan drugi problem, oni konstantno misle, ba nema veze, mi se krećemo i ostalo. Ali šta ako morate da ostanete negdje? Šta ako krene grmljavina ili nešto gde morate da mirujete neko vreme? Tada ovo
Upravo to. Rešava i problem. To ili, ili sad ćemo eventualno pričati ovo, da. Bogu hvala, pa su direktori trka kod nas u Srbiji da. Sada već jako osvešćeni, dosta su ljudi u tome. Sky running je kod nas i trail running i planinsko trčanje u izuzetnom zaletu i ljudi daju preporuke, postoji obavezna oprema je naravno sve ovo, ljudi proveravaju, ali opet bude tu, recimo, dešava se da ljudi možda uzmu neku jakmicu koja ispunjava te kriterijume, jer gledaju bukvalno da se ispunjava onaj inicijalni broj jedinica koliko je potrebno da bi se samo ušlo u trku, ne razmišljajući šta ako stvarno dođe do oluje ili do kiše ili do bilo čega. Znači, budite svesni da će se to desiti pre ili kasnije, tako da obavezno kvalitetna jakna, pantalone koje će vas zaštititi od tih elemenata u planini, vetrootporna jakna, windstopper, plus ja uvek nosim perjana jakna koja je teška 150 grama, znači imate nekoliko proizvođača kod nas. Ja ću staviti konkretno link za moju jaknu koju ja koristim već nekoliko godina. Bukvalno jedna može da se savije, da se spakuje, da bude veličina jabuke, ubacite, ukoliko dođe do pothlađivanja, ne daj Bože, zaustavite se, ne možete da idete dalje. Jednostavno, desila vam se neka povreda, morate imati nešto što ćete, čime ćete se utopliti, dok ne dođe ekipa iz trke koja će vas dalje transportovati, evakuisati ili šta god. Ali morate da imate u rancu nešto što će vam pružiti dodatnu sigurnost. U svijetu bi to rekli emergency jacket ili nešto. Ili recimo čak i astrofolija plus ova jakna. Tako. Znači lagana perjena jakna. Da će biti prirodno perje ili sintetika, šta god, samo da bude, samo da bude dovoljno dobra izolacija. Apsolutno. U kombinaciji sa vodootpornim slojem vi ste praktično spašeni. Tako je. Spašeni. I posljednje što ja uvek ističem, ja posle promrzlina koje mi se čuveni, koje su mi se desile na Yukonu pre nekoliko godina, istraživao sam, radio sam mnogo na tom segmentu i meni su ruke jako osjetljive, jako važna tema i bavim se time baš dugo i bez rukavice ne idem nigde. Neka je napolju i plus 15 i nebitno, uvek imam rukavice u džepu. Ja koristim konkretno ovaj hibrid koji je La Sportiva izbacila, meni su one fantastične. Dakle, vodootporne su kad se prebaci ovaj sistem gde su prsti spojeni. Kabanica. Tako je. A ukoliko vam to ne treba, ukoliko je toplije napolju, možete da skinete to, ubacite u ovaj džep i imate normalnu rukavicu. Ona je ultra lagana, ima taj grip za hvatanje tih štapova za trčanje. Stavite u džep, neka ih, nek se nađe. Ja uvek nosim dva para rukavica. Da, i plus je vetrootporno. Vetrootporne i normalne, ultralagane rukavice, recimo koliko trka kreće ujutru, hladnjikavo je napolju, imajte to u džepiću, to nije teško, a može da pomogne. Mislim da je ovo Agile serija, Salomon možete naći kod vas također, tako da, eto, uvek. I nešto što je, pogotovo postalo je trend u poslednje vreme, koristi se dosta, to su rukavi za trčanje. Konkretno, ukoliko neko ne voli da nosi, recimo, majice dugih rukava, ako je napolju neka temperatura do 10-15 stepeni, ja bih uvek preporučio da imate nešto fleksibilno, rukavi su tu, ako vam je hladno, stavite ih, ukoliko je toplo, svučete ih. Mogu da se nađu razni proizvođači, tu nećemo licitirati imenima, jednostavno, da ljudi imaju samo svest da bi možda i ti rukavi bili zanimljivi. Apsolutno. Idemo dalje. Ponavljam, sad, šorcevi, majice, jednostavno to je stvar lične reference, ja ću reći, recimo, moju preporuku od onoga što vi trenutno imate na stanju, što bih ja preporučio, jer sam testirao, Salomon Sense majičica, imate ih u raznim bojama, veličinama, ekstremno lagano, manje od 50 grama u mojoj veličini, dišljivo, brzo se suši, uradit će vam posao na bilo kojoj trci ovde u Srbiji bez problema. Možete i dvije da spakujete, da se presvučete, jer su ultra lagane i zaista su dobar fit, dobar materijal, kvalitetna majica. Da, Sense cela serija je u stvari spuštena takozvano iz S-Lab serije. Znači, ovo su bukvalno S-Lab majice koje jednostavno su prebačene u klasičnu liniju. Tako je. I njihove prve ploče vrhunske atlete koriste ove majice, tako da ljudi ne gledaju cenu. To što je možda jeftinija majica, ne znači da je loše kvaliteta. Apsolutno. Slobodno. I jedna stvar, opet ponavljam, moje čedo što kaže, uradili smo našu isto majicu
gde je posebna priča vezana za ovo, za ceo dizajn. Urađeno je u bojama naše zastave sa ornamentikom iz, još koja je jednostavno vezana i za Lozulj Nemanjića i za naš i za našu baštinu, ima posebnu priču majica, ne bi da sada oduzimam ljudima dodatno vreme na sve to. Trudio sam se da to ima neku, ima neko značenje, meni mnogo znači, ja ću nositi kroz celu sezonu, može da se nađe isto kod naših drugara u kaminu, više puta sam ih spominjao. Majica je, mislim, jedna od najlakših na svetu, materijali su jako kvalitetni, rađeni su, majica je rađena u Andori, dakle, Evropskog i prvog kleba. Dakle, obratio sam pažnju na svaki segment, ultra lagana, super diše, neka ljudi probaju, testiraju, sve je tako, antibakterijsko i ja bih zaista voleo da što više ljudi, eto, ne zbog mene, nego jednostavno lepo imati nešto bojama svoje zemlje, jednostavno da pričamo neku našu priču kroz naše trke ovde u Srbiji, tako da zašto da ne. Jedino mi je žao što ja bih je darovao čiste srca da ima mogućnost, ali trenutno takva situacija, nadam se da će biti prilike za to. Apsolutno, apsolutno. To je što se tiče odeće, takođe još jedna stvar koju bih istakao. Jako bitno, to je tema koju svi zapostavljaju, to je veš. To je taj prvi sloj koji se koristi do vas. Na našem tržištu, nažalost, mi smo u deficitu sa kvalitetnim veševima, radi se na tome. Ljudi kupe jaknu koja košta, ne znam, 200, 300, 500 evra, kupe veš pamučni i onda dobijaju ojede, ne daj Bože, neke teže traume, povrede, a vrlo lako to može da se reši, mislim u Sport Depot, oni ljudi rade sa Icebreakerom, ja koristim njihov veš, koji je 90% je merino, vune, ostalo je polijester zbog dišljivosti, zbog fleksibilnosti materijala. Nema šanse da se, da se ojedi, bukvalno možete da nosite taj veš 10-15 dana bez problema. Meni je savršeno radi za, za, za trke, recimo tipa koje su duže od 100 km, tako da to ja bih od srca preporučio Icebreaker. I naravno Salomon ima svoje, svoje lagane materijale, svoje lagani taj prvi sloj, kod nas još uvijek nije dostupan, verujem da hoće. Imamo, imamo u Kraftu, znači... Kraftu nešto slično. Tako, tako je, da. Vrlo, vrlo sličan proizvod koji je, Kraft je u stvari firma koja potiče iz tog, ajde da kažem, aktivnog veša, odnosno tih prvih slojeva, tako da je njihova tehnologija tih baš, ajde da kažem, veša, veša, je jednako dobra kao i u priči sa, sa aktivnim slojevima u smislu majici i... Naravno, to je jako važno da se brzo suši, da ne prema nikakav diskomfort, da lepo to probate, testirate tokom svojih treninga, trčanja, da ne nosite nov veš prvi dan, da lepo to operete. Ja, recimo, perem se tečnim deterđentom, eto, to možda je još jedna mala smernica. To ćemo, da, da, to održavanje, ali... to održavanje mislim da bi to moralo da bude jedna posebna tema koju ćemo obraditi, zato što je to rak rana celog našeg tržišta. Naravno. Dobre. Evo još neke stvačice, recimo taj asesor koji je isto jako važan, kačket isto, ja svaku trku nosim kačket, jednostavno važno zbog zaštite od sunca, od elemenata, od kiše, šta god. Imate sjajan izbor kod vas, Salomon brand pravi odlične proizvode, ja sarađujem takođe sa kanadskim brendom koji se zove Ciele, u prevodu bi to bilo Sunce, koji su baš specijalizovan brend za proizvodnju kačketa, ostavit ćemo linkove, pa ljudi ako imaju neke prijatelje vani, mogu da investiraju sebe ili čak i da naruče u Srbiju, mislim da to ne potpada pod onaj carinski, mislim da je manje od 50 euro, tako da... to je nešto što, što jako je ultra, ultra bitna stvar. Jako kvalitetno, naravno to su... Tu su uvek višenamenske marame, bandane, bafovi, treba svako da ima barem po jednu, dve, recimo taj baf možete da koristite kao pandam zamena za, za kapu, ko ne voli da nosi topliju kapu, možete da, kao zaštita od sunca, jer svaki taj baf ima i UV zaštitu, tako da više, više namena, ja uvek kažem barem dva bafa imam kod sebe u svakom trenutku. To je što se tiče odeće. Ono što je jako važno, takođe, čeone lampe, nešto što je esencijalno za opremu svakog trail trkača. Ja uvek izvini, imam... i ne samo trail trkača, ljudi jednostavno moraju da steknu naviku da kad god idu u prirodu, postoji mogućnost da se desi neki problem. Čeonu lampu
ja ne izlazim, ja u podrum ne idem bez čelne. Naravno, i uvek je ta rezervna varijanta. Tako. Nema veze, ne mora biti iskorišćen, ali ako dođe do toga morate imati backup varijantu, mnogo tako. Znači. Ja koristim Petzlove proizvode, prezadovoljan sam njima, ovo je novi model Eco Core koji je ultra lagan i koristi hibridni sistem, dakle može da se koristi punjiva baterija, može se koristi tri male baterije. Ja uvek imam oba sistema, rezervnu bateriju stavim u džepić, u kesicu, zip kesicu, uvek i tu kod mene. Za ne daj Bože, ukoliko dođe do nekog mehaničkog oštećenja, koristim i drugu lampu. To je Swift model, kažem, konkretno pričamo o stvarima da bi ljudi znali. Prezadovoljan sam, ovo je hibridna varijanta, u smislu punjiva je varijanta, izvinjavam se, nije hibridna, dakle, po meni možete imati ili ovo ili ono, zavisno od dužine trke. Apsolutno. Opet je uvek važno da imate rezervnu varijantu, rezervne baterije kod sebe, preporuka je čak i litijumske baterije mogu da se nađu, one će produžiti rok trajanja. Ovo je sad, završili smo svu kompletnu opremu, ali na trci postoje i neki drugi izazovi, neke druge stvari koje jednostavno jesu individualne od čoveka do čoveka, ali su apsolutno neophodne. Neka kontrola prolaznosti, vremena, ne znam, rute i ostalo, svi nekako se oslanjamo na raznorazne uređaje, ali za neke ultra trke ili tako nešto, ipak su satovi praktično neophodna stvar. Naravno, i tokom samih treninga, pogotovo za ljude koji treniraju sami u planini, recimo ja sam jedan od tih ljudi, jako je važno, spomenuo sam malo pre rute, GPX zapise koje unosite u sat i gde možete da budete opet sigurni ukoliko dođe do recimo magle ili bilo čega, nekih vremenskih nepogoda, da možete da pogodite pravu stazu, da se vratite odakle ste došli. Tržište je preplavljeno zaista sada izuzetno kvalitetnim proizvodima kod nas u Srbiji, tako da je sve dostupno. Opet, nažalost, platežna mogućnost ljudi nije jednaka i svako treba da pokuša da nađe proizvod koji je njemu prijemčiv, koji njemu odgovara. Konkretno, kada... Izvini, pričamo... ne samo prijemčiv, nego da li vam je potrebno da imate najskuplji, najsavršeniji uređaj? Verovatno ne. Upravo to. Znači, nađite u toj silnoj ponudi, nađite neku nišu koja je stvarno vama dovoljna. Nije bitno imati najskuplji, najbolji sad. Da, ne biti rob, naravno, tako trendova, najskupljih modela, tako. Ali opet, treba biti siguran u sat, testirati, absolutno, uvek ga uploadovati, posavetovati sa ljudima koji su ranije imali iskustva sa sličnim modelom, kažem opet, napraviti tu neku uvertiru pre odlaska u planinu. Ono što ja konkretno koristim, imao sam sjajne iskustva, to su dva modela. Kada pričamo o redovnim treninzima, na svakodnevnom nivou volim da koristim Suntu uređaje. Suntu 9 Barom je jedan od omiljenih uređaja, iako je Sunto lansirao i taj novi model Peak, testirao sam, imao sam moje mišljenje, da je moje mišljenje konkretno, da je konkretno za sportove koji su više okrenuti outdooru, trail runningu, zahtevnim takmičenjima i trkama, ja bi se uvek više pouzdao u Suunto 9 Baro, ali moram biti iskren, transparentan, pričali smo o tome, nema favorizovanja, kad radim ozbiljne misije gde je neophodna navigacija, gde su trke koje traju i po više od 70-80 sati, Garmin mi je zaista uređaj koji mi je jako značajno da mi bude na ruci kao jedna od varijanti, Fenix serija naravno kao ultimativna serija Garmina. Jednostavno, razlike između Sunta i Garmina su, po mom mišljenju, jako male, ali opet sve stvar ličnih referenci. Apsolutno. Dva proizvoda koje bih preporučio, Suunto 9 Baro i Garmin Fenix serija 6 ili 7. 7 je nova serija, sad zavisi o kojima, kažem opet, mogućnosti. To su i potreba. I potreba. Tu je, naravno, na našem tržištu zastupljeni Polar, koji izuzetno ima kvalitetni uređaj posebno u poslednje vreme. Testirao sam, imao sam tu čast i privilegiju, pokazao se jako dobro. Tu je sada brend koji raste i pojavlja se kod nas na tržištu Koros. Njihovi satovi su popularni dosta u Americi. To sam testirao, jako kvalitetno, platežno, možda prijemčiviji našoj populaciji. Tako da, neka ljudi probaju. Konkretno ja koristim Suunto 9 Baro i Garmin Fenix
sebe. Po meni, apsolutno to što si rekao, da treba da se posavetuju sa ljudima koji imaju iskustvo, ali vrlo je bitno da prihvatate savet ljudi koji stvarno znaju što pričaju. Vrlo često postoje gomila, takozvane, to u Americi imaju lep izraz, couch potatoes. To su ljudi koji sede kući i daju kritike. Slušajte ovakve ljude, ljude koji, čiji je život u pojedinim trenucima zavisi od ovakvih uređaja. Upravo, bukvalno. Da, ali uvek se vraćamo na to, ovo je samo moj stav, tako neka je. Ljudi probaju, testiraju, tako možda je. Neće biti isti taj impuls, ista povratna informacija, absolutno. Nekom prija ovo, nekom prija ovo. Da, veličina ruke, sitne stvari određuju. Tako je, samo kažem svoje iskustvo. I na kraju, ono što bih, kao neki uvod za neku sledeću temu, jeste taj faktor, ja to zovem gorivo tokom same trke. Baš to je nešto pravi na čemu se jako malo posvećuje vremena i prostora u Srbiji. Još je ovaj sport mlad, kad pričamo o sportovima u planini, trail running, sky running, jednostavno još se uči o tome, još se ispituje, još se istražuje. Negde sam stava da koliko je važan trening, kvalitetan trening, kvalitetna priprema, oprema, sve je to jedan segment. Ishrana tokom same trke, pred samom trku je ono što je čini bitnu razliku. Ne bi se bavio ishranom koja se bazira na dnevnom nivou, jednostavno svako ima tu svoje poimanje, svako je individua za sebe. I tradicionalizam koji vlada kod nas što se ishrane tiče, naravno, isto nešto što nas nekako gura možda u nekom, možda čak i pogrešnom pravcu. Jednostavno, opet kažem, to je na ljudima, neko ni sami odluče. Ja ću reći konkretno, pošto sam dobio pitanja, šta je to konkretno tokom same trke kad pričamo o različitim formatima. Ako pričamo o trkama koje traju 3, 4, 5, 6, 7 dana, to je malo drugačije. Jednostavno, i onda imate prostora i da pojedete tu jaču hranu na checkpointima, da napravite malo veću pauzu, da se to generiše, da se apsorbuje u telo. Ali ako pričamo o trkama koje su kompetitivnije, brže, kraći formati, 100 km, 100 milja, to nešto što je regionalno zanimljivo ljudima kod nas, mora se obratiti pažnje. Dakle, elektroliti, dodatne soli, ugljeni hidrati, nešto što bi... Plus hidratacija na sve to. Plus, naravno, voda, koja je jako važna. Znači, ja uvek imam u dva bidona, to je soft plus koje smo pokazali malo pre, jedno je čista voda i tu uvek gledam da moram priznati da kupim neku vodu koja mi prija. Tako je. Iako kažu, voda je substanca bez materije, bez boje, ukusa i mirisa, meni tekako se napravi jasno. I meni isto. Postoje, ne bih o tome, ali postoje neke vode koje mi više prijaju, koje manje. Uvek u jednoj flašici imam čistu vodu, u drugoj flašici je pomešana voda sa elektrolitima i postoji treća flašica koju stavim za pojas, gde su mi hidrati. Znači, to je ono gorivo, ja konkretno, i to sam uspeo, naravno, presrećan sam zbog toga od pre nekoliko dana, sada ekskluzivno, drugari iz Supplement Shopa su uspeli da izdejstvuju, da se kod nas pojavi, proizvođač je SIS, Science is Sport, to je britanski brand, Beta Fuel, Fuel linija koja je čist hidrat i nešto što je jako važno da se nadomešćuje tokom samog trčanja, počevši recimo od prvog sata. Da. I ja tačno znam koliko je meni otprilike potrebno hidrata da se unese na sat vremena, opet i to je individualno, ljudi treba da testiraju, ali ovo recimo ide na recimo bocu od 500 ml, sipate u ovaj prah i imate dovoljnu količinu hidrata koje je potrebno vašem telu da se opskrbi tokom tog napora koji prolazite. Odnosno, enormno brzog i velike potrošnje. Tako je. Znači, u tim i uslovima. Ljudi često zaborave da se organizam jako puno troši i kada je hladno i kada su loši uslovi na samu termičku regulaciju, a ne samo na potrošnju energije u smislu mišićne aktivnosti. Upravo to, naravno. I kažem opet, ovo bih želeo da ljudi ne shvate kao to je tako, to tako mora, neka testiraju. Ali ovo je recimo proizvod koji mi je jako zanimljiv, preporučio bih ga ljudima, neka probaju, naročito ljudima koji su koji ozbiljnije planiraju da se bave ovom aktivnošću, neka testiraju. Dakle, SIS, Beta Fuel linija za što se tiče hidrata, naravno to su elektroliti, soli, opet takođe prijatelji Supplement Shop, SIS, Science is Sport, elektroliti jako važno, oni u sebi sadrže, ovaj proizvod sadrži sodijum i potazijum i magnezijum,
Pogotovo je to važno kad su jako tople trke, morate unositi elektrolite da biste mogli uopšte da se krećete tim intenzitetom, da ne dođe do grčeva. Jer dođu ljudi kao, joj šta mi se dešava, naravno, zašto mi se grče mišići? Pa nisi koristio elektrolite, banalna stvar, zbog koje možete da upropastite ceo svoj projekat, jer ste pošteno radili na sebi, trenirali, dođete na trku i ne unosite dovoljnu količinu elektrolita. Ili preterate sa previše elektrolita. Znači, to je, da. Znači, suština, probajte, testirajte ukuse, nađite balans. Šta vam prije u datom trenutku znači, kada ste fizički aktivni. Ne očekujte da će vam Vanja ili Jovica ili Pera, Mika, Žika reći, e, treba toliko i toliko. Jednostavno, uradite, testirajte na samom treningu, radite simulaciju trke, probajte. Ukusi, meni pri dugim fizičkim naporima izuzetno ne prija sladak ukus. Naravno. To je nevjerojatno, a inače volim slatkiše baš onako, ali kad sam u jakoj fizičkoj aktivnosti, nema šanse nešto slatko. Upravo tome se radi. Pored toga ja uvek u džepu, u pojasu za trčanje, imam, na primjer, zip kesicu. Zip kesici je čips, koji je, ono, jednostavno meni prija. Da. Naravno, ja uvek i tu gledam da to bude neka domaća varijanta, da ga sam napravim, plus uvek imam svoje energetske barove koje su opet napravljeni kod kuće ili sam ranije koristio NAD barove. Da. Opet ostavit ćemo link da ljudi mogu da provere o čemu se radi. Meni to konkretno prija. Generalno znam na sat vremena koliko čega šta. Jednostavno, opet iskustveno. Je to stvar iskustva. Odnosno, nije to, sigurno iskustveno s jedne strane, a s druge strane je isključivo lično. Upravo to. Baš lično stvar. Upravo to. I sada gledam, zaboravili smo malo pre da spomenemo i da s tim završimo današnje naše druženje. Pre same trke, naravno, treba povesti računa o tim osjetljivim tačkama ispod pazuha, iza kolena, na stopalima. Prepone. Prepone, naravno. To su proizvodi koji se koriste kao preventiva potencijalnim, ne daj Bože, ojevima, žuljevima. Ovo je jedan proizvod koji sam testirao i tokom velikih trka i na Aljasci i u Americi, pre toga gomila stvari, sam završavao prirodan je proizvod, može se naći u Evropi, ostavit ćemo link za njega, zove se Squirrel Nuts Butter, jako sam zadovoljan, također balzam za usne, isto se dešava recimo kad prelazite iz jako toplog dana u noć, ujutru da vam ispucaju usne usled te temperaturne inverzije. Banalna stvar, sitnica koja vam može dosta pomoći da biste kasnije mogli normalno da konzumirate hranu bez problema. A i kada je jako sunce isto, također to, naočare također. Da, i to, naravno, naočare obavezno, konkretno proizvod koji ja trenutno koristim, italijanska kompanija, brend koji se zove Salice, mogu se naći u outdoor sportsu u Rajčevoj, tako da, eto, ljudi, ne, ostavit ćemo link, nek ljudi odu da provere, tako, probaju, testiraju i donesu sam zaključak. Možda smo bili malo duži, možda smo bili malo, ali kad sednemo sa prijateljima da pričamo o opremi, to traje. Pogotovo nas dvojica kad sednemo nekad traje i predugo. U svakom slučaju, hvala ti puno na trudu i volji i želji da najiskrenije podeliš sva svoja iskustva i znanja koliko je to moguće u ovako brzom i kratkom formatu, verovatno za ljude prilično dugom, ali jednostavno takvo iskustvo tvoje i toliko znanje jako je teško sabiti i sažeti u ovako nešto opšte. Tako da ćemo se mi potruditi, dobit ćemo sigurno razne feedbackove, pitanje ljudi posle ovakvog jednog, ajde da kažem, širokog spektra prezentacije stvari, pa kada dobijemo konkretna pitanja, ja bi da onda specijalizujemo teme i polako razradimo temu i temu, ako se slažeš. Naravno, slažem se, ja se još jednom izvinjam ukoliko sam previše opteretio ljude sa nekim informacijama. Znam da je video dug, da jednostavno živimo u brzom vremenu, da ljudi nemaju strpljenja i vremena da se bave ovim. Ali eto, kad nađu vremena, neka pogledaju iz više segmenata, naprosto možda im se otvori tema za razmišljanje. Ne mora to da bude konkretno vezano za ove proizvode, ali samo da razmišljaju u tom pravcu šta bi eventualno bilo još potrebno za njihove projekte, za njihove trke. I da eto, ponavljam se opet sa početka razgovora, vraćam se na misao da stasavamo svi, da učimo jedni od drugih. Tako da, još jednom hvala tebi, Vanja, hvala timu Beosport na pozivu, na druženju i unapred se radujem novim pričama. Hvala i tebi i vidimo se uskoro. Vidimo se uskoro, zbog.